Danas vam otkrivamo pravu recepturu za domaće čvarke, kako da napravite domaće čvarke. To je taj ukus kad te vrati unazad jedno 30 godina. To je to. Dobrodošli u novu epizodu, u novu emisiju našeg prijatelja i brata lovca na ukuse. Dobrodošli u restoran Đenka, gdje ćemo detaljno pokazati kako mi radimo jedan stari domaći specijalitet, a to su domaći čvarci. Na jedan stari tradicionalan način, kako su neka čvarci topili, da svima budu dostupni, da svi vide kako mi to radimo, to jest kako to Laki radi. Od sečenja do samog topljenja, kad se stavlja mlijeko, kad se skida mast i sve tajne da vam odamo i da uživate u čarima ukusa naših domaćih čvaraka. A sad idemo na jednu dobrodošlicu, naš konobar je spremio jednu rakijicu domaću da popijemo i idemo da radimo. Ajmo, rakijica pa na posao. Evo ga naš konobar nas neka. Dobar dan. Bravo, dobar dan, dobar dan. Znajte, piću dobrodošlice. Hvala. Prijatelji, živ mi bio i idemo da vidimo kako ćemo i to danas da spremimo jedno lepo druženje, da se malo družimo uz tamburaše. Biće tu i gulaš, vlasnik restorana sprema jedan juneći gulaš, tako da će kamera imati prilike sve to da zabeleži. Pored toga smo spremili najveći hleb koji ćemo mazati, da svim gostima damo malo masti i hleba, sitne paprike, dok ne budu čvarci i gulaš gotovi. Doduše, naš glavni kuvar i majster, naš sad ovdje dobija sve mnogo spremno, njemu su to već majsteri odradili, a mi ćemo ovdje ovako polako da seckamo kockice, prečnika, 3x3 mora kockica, svaka da bude ista, masnoća mora da bude ovako, da ima malo i mesa, znači ne samo da bude sve skinuto, nego treba malo mesa da se ostavi da bi čvarak bio što ukusniji, što lepši. I da bude bukvalno da se jede svaki kao kokica, ja to kažem umjesto kokica, da ljudi pojedu svaki čvarak. Laki, hoćemo onda da krenemo od samog početka recepta. Šta ovdje imamo? Ovdje imamo svinjsku masnoću, kako mesariju zovu, čvrsto masno tkivo. Znači, to su svi delovi masnoće što se tiče za čvarke koja je potrebna. Nije samo leđna masnoća potrebna tvrda, znači mora da bude i ova mekana od plećke, mora da bude i sa kremenade, mora da bude i sa buta, sa svih delova mesa da bi čvarak bio onako kako treba. Jer nijedna masnoća se ne topi istim redosledom, nešto bude malo pre gotovo, nešto malo kasnije, zato uglavnom moraju kockice da budu, da ne kažem, iste. Dobro, znači koliko mi imamo kilograma sada masnoće ovdje? Imamo 80 kg masnoće, to će biti negdje. Mi ćemo napraviti da bude 3 ture da istopimo, jer bolje je što manje masnoće da bude u jednom kazanu, da se lepše istopi, da ne zagori ili tako, znači da se lakše meša. Čim se lakše meša, manje masnoće brže i bude gotovo. Tako da ćemo mi praviti da to bude brže gotovo, a da bude kvalitetno i da bude dobro. Znači, hoćemo da dajemo recept onda za 80 kg masnoće ili kako? Ne, pravit ćemo ovo za jedan kazan. To je 30 kg ide na jedan kazan, znači mi imamo 2,5 kazana, ali mi ćemo raspodeliti da to bude na 3 kazana. Znači recept je za 30 kg masnoće. Tako je, to je neka receptura za jedan kazan, za jedan topljenje. Znači maksimalno 30 kg, može stavi 50, ali mnogo teže, da vam ne zagori, lakše da se meša, lakše sve kad je manje masnoće u jednom kazanu. Oštar nož je vrlo bitno kod samog sečenja, znači da se izvuku prvo linije i onda idemo na kockice. Meni je to već rutinski deo posle, ja sam toliko godina proveo u sečenju čvaraka i kad sam počeo da radim ovaj posao, bio sam specijalizovan samo za čvarke. Ti si počeo u stvari sa čvarcima, rekao si mi, ispričao si mi nešto, da si došao u Novi Sad i da si tu. U prvom videu kad smo snimali, ispričao sam ti detaljno kako sam počeo ovaj mesarski posao, a to je bilo da samo sečem masnoću i topim čvarke, jer sam samo to znao. Međutim, sam krao zanat, pa sam onda naučio i sve ostalo između ostalo. Imam još jedno iznenađenje za tebe. Sačuvao sam jedan kulen od prošle godine, koji sam napravio u decembru. Sačuvao sam ga kao za ovaj dan, znači tako da ćemo imati jednu promociju i degustaciju mog domaćeg kulena koji je odstoje već preko 300 dana skoro, tako da ćemo probati jedan pravi ukus pravog domaćeg kulena.
To su te kockice koje bi trebalo da budu približno jednake zbog samog topljenja, da se podjednako tope, zato kockica mora da bude slična jedno drugoj. Ja volim kad se ovako mesnate, onda bukvalno je svaki čvarak ukusan i odličan. Još malo kad se posoli, to je to. Evo, pošto smo isekli masnoću na sve, da kažem, podjednake kockice, idemo da pristavimo polako da se krčku, negde oko 2 sata im treba da budu gotovi čvarci. Tako da će ovo biti jedne ukusne bombonice od svinje koje ćemo mi sada lagano da topimo. Dobit ćemo mast, kvalitetnu domaću i dobit ćemo najlepši čvarak. Prost jedan način da se spreme dobri čvarci bez kojih ne može da prođe mleko i voda, obična voda. Znači gdje smo sipali na jedan kazan 2,5 litre vode i sipat ćemo na pola litre mleka. To je to. I tu ćemo dodati još masnoću koju smo isekli i spremili. Znači 30 kg masnoće, 2 litre vode, pola litre mleka i polako mešanje. Na jakoj temperaturi. Sad krećemo. Laki, ovdje imamo sada 30 kg ukupno. Tako je. 30 kg, mislim da je to jedna dovoljna doza za jedan kazan, da ne bude prepun i da bude lakše dok se meša i dok se čvarci, najgore dok čvarci ne puste mast, to je najteže mešanje. Kad čvarci puste mast, onda bude mnogo lakše za mešanje i onda čvarci ne budu zgoro. A na plin je najbolje kad se radi, jer možemo da dirigujemo temperaturu zbog samih čvaraka. Znači kad treba pojačamo, kad treba da smanjimo, mi smanjimo. Što kad se loži, ne može tako da bude, znači ne može se napraviti takva temperatura prilikom loženja i prilikom plina, zato je najbolje kad se na plin. Neka smo to radili na drva, a sad je to malo već prelazno, malo modifikovano, ali dobro je. Imamo dve mešaljice, to je 2 vesla. Ovo je jedno po mojoj oružbini rađeno od inoksa, mi je prijatelj napravio, zato što ja sam velik pa mogu iz daleka da mešam. A je jedno drveno, to je za manje majstore. Sa čime je lakše raditi? S ovom drvenom ili? Pa meni je lakše sa ovom metanom, zato što bukvalno prolazi kroz čvarke i ne osjetim kad mešam. Međutim, mnogi su napravili već mešalice koje same vrte, koje same prave. Kod nas je to još uvijek ovako staromodno i da ručno se meša i da se ručno napravi čvarak, a ne mašina da ga napravi. Ali ima razlika kad napravi mašina i tako? A ima, kako nema. Ne može mašina da promeša ili izmeša kao što ja to uradim. Jer tačno pratim gde vata, gde ne vata i onda mogu tu da podavljam mešanje. A to je to. Znači kako se meša? Ajde da pokažemo ljudima koji nisu nikad pravili, a hoće prvi put da naprave. Prevrće se od dole prema gore. Znači, konstantno mešanje, od dole se hvata i meša se gore. I idemo cijelom 365 stepeni u krugu. Znači, I čekaj, koliko pauze, kad praviš pauze ili konstantno mešaš? Pauze nema, dovoljno ne puste mast. Kad puste mast, onda je pauze. Znači, to je onda lakše kad se radi u timu, vas nekoliko, da se menja ili kako? Pa, lakše naravno. Ja imam majstora koji je zadužen za čvarke, Batajovca. Na svim manifestacijama Batajovca je tu da topi, on je zadužen za čvarke i njega sam obučio i naučio da topi. I čovjek je neumoran, znači meša non stop, ja mu kažem napravi pauzu, kaže ne, rekao si dok čvarci ne puste mast, tako da nema pauze. A sad bi mogao da vikneš jednu pauzu. Dok ne krenu. Znači, non stop je mešanje, dok ne puste mast. To je prilike jedno sat vremena. Sat vremena non stop mešanja na jakoj temperaturi, da se čvarci ne bare, nego da se tope. Zato se i kaže da topimo mast, znači da pečemo čvarke i topimo mast, ne da barimo, ne da kuvamo. Znači zato mora da bude konstantno jaka temperatura i konstantno mešanje da ne bi vatalo od dole, da nam se ne zalepe čvarci. Pogotovo ako majstori gde kupujete masnoću, ako nisu skinuli dovoljno kožuru, pošto to se sad sve mašinski radi, znači mašina ima propusta pa ostane malo kožure, znači da se isprati prilikom sečenja i da se skine ta kožura sa masnoće, da kožura prva uvati dole za kazan. I onda čvarak dobije drugačiji ukus i mast bude tamna. I ne može da se poli.
Bitno je da se meša dok čvarak ne pusti mast. Kad čvarak pusti mast, onda ide polagano. Znači on nema potrebe za konstantnim mešanjem, jer nema da se gori, ne može da se gori, jer ima mast dovoljno oko njega čuva od samog, da kažem, da ne bi se gorilo. Znači, pustili su mast ovako. I to znači da je već sada malo lakše raditi. Sad je lakše, a sad imamo još jedan specijalitet koji smo spremili, jer je sad tajming da se ubacuje, pošto na svim mojim manifestacijama na koje radim, to je Kačarevo slaninijada, asocicijada u Turiju u Belom Blatu, mi uvijek za naše goste pripremimo neko iznenađenje pored samih čvaraka. Dođe ti pokažem šta smo spremili ovaj put za goste. Ovaj put naši gosti će imati priliku da uživaju u carskim rebrima koje će se peći i spremati u čvarcima. Ja sam ovo usolio pre sat vremena. To je već ostalo malo u soli, malo je povuklo sol. Sad ćemo da ubacimo malo u čvarke i to će biti bukvalno sa čvarcima zajedno pečeno. Možda ćemo izvediti malo ranije da bi bila rebra onako sočna i ukusna. Tako da sad to ide u čvarke i imamo još 2,5 sata lagano pičkanja i ova rebra ima drugu pomoć. Znači, rebra su nam gotovo u isto vreme kad i čvarci. Tako je, isto vreme. Ovo su usoljena bila, znači kažem, pre sat vremena i sad su ona najlepša. Imaju dovoljno masnoće, tako da će biti ukusno, slasno i masno. Imamo još jedan specijalitet koji ćemo, kad čvarci puste masti, kad počnu da plivaju u svojoj masti sopstvenoj, onda dodajemo još krumpire u celo. Doćemo 2-3 kg krumpira u celo, koji će zadržati svu masnoću i ispeće se u celo. Krompir kao iz kucača da bude, ali ovo će biti iz čvaraka, koji je top proizvod. Ljudi jako volu da uživaju u krompiru koji je pokupio miris i ukus iz čvaraka. Mešanje traje 45 minuta, dobri. Ali još nije gotovo. Mora da se meša. Sad treba se meša da ne bi zaboravili. Tri mešalice drvene sam slomio, zato sam uzeo ovu metalnu i digao sam. Još jedna stvar, dok sam bio na zanatu kao mlad momak, moj majstor me naučio jednom dobrom forom, da kažem. Kad smo radili svinjokolje privatno, kad smo išli po kućama i kad smo to radili, dok ručak ne bude gotov, kaže majstor, ubaci malo mesa unutra. I meso bude gotovo do gazdanica ne spremi ručak. Zato mi ubacujemo jednu komadinu ovako, kada mi ručamo, jer dok gazda ovaj ne spremi gulaš, mi ćemo biti gladni. Zato mi pečemo mesa za svaki slučaj. Tako da će biti mesa i to ovo šta. To je to. A kad si rekao gulaš, znači ovdje pripremamo još nešto pored čvaraka. Pripremamo, da. Naravno, tako ne, pa nećemo samo čvarke spremati u ovom tokom periodu. Ovdje se trčka gulaš, juneće čisto, juneće meso, sa dosta povrća. To je naš tradicionalni način kako mi to radimo ovdje u Dženki. Naš Batasal je ovo započeo, pa je meni ostavio sada ja to završavam. Ja sad moram da se mučim i sa čvarcima i sa gulašom, ali dobro, nije problem, polako da se trčka. Tako da će biti za sve goste ovdje jedan gulaš, da ljudi uživaju u nekim domaćim, da kažem, specijalitetima, pored čvaraka i gulaša, malo i domaćih hleba, pa gde bolje treba. A reci mi, jel planirate u buduće da organizujete ovdje u Dženki ovako neke događaje ili... Pa ja sam pre 10 godina u kafani Šešir kod mog prijatelja organizuo Bećarski ponedeljak. Pošto je tamo sad problem i parkinga vamo tamo, a ovo mi je u Komšiluku, ja počnem ovdje svakako i da radim, da se pripremam klopu za kuvare, za kuhnu, gdje će kuvari promovisati i peći to što ja spremim. Ima dosta parkinga, restoran Dženka, što treba svi da dođu. Tako da ovdje će biti taj bećarski ponedeljak, sa svakih ponedeljka ćemo nešto novo pripremati. Tako da će to biti jedno idealno mjesto za druženje svakog ponedeljka popodne samo za bećare. Sad je mnogo lakše za mešanje. Ovo je najlepši znak kad čvarci puste penu, znači to je dobra temperatura. Da se čvarci sad lagano, kao da se krčkaju, a u stvari oni se tope. Znači najbitnije je da se ostave sad čvarci, znači ne skidati mast, još malo. Dok god se ne izbistri lepo da bude bela svuda, a vidi ovo. Vidi ovo carevi što su nekad jeli. Pogledaj ovaj komadinu u mesa.
Kad sam bio šegrt, kad smo radili ovaj posao, kad sam počeo da topim čvarke, a dođe meni moj majstor i kaže, koji me učio ovom zanatu, kojem se i nam danas zahvalan za to što me naučio, kaže, ajde da se kladimo da mogu da stavim celu šaku u mast. I on rekao, gde ćeš majstore stavljati šaku u mast, pa izgoreće ti ruka. A on namazan, a gore pena koja je ladna. On stavi ruku u penu. To je ta priča, ne u mast. Čekaj, pa je ova pena i ovo gore vruće. Pena je gore, ali ona je hladna, a dole je mast koja je vrela. A on stavi samo u penu. To su bile neke stare majstorske fore. Sad ćemo polako da skidamo mast. Znači prva tura masta se skida, sada evo, sad je već počela baš da diže penu. Skidamo prvu turu masti. Čekaj, kako ljudi znaju kada se skida mast? Kako oni mogu da prepoznaju? Znači sve pene. Kad sve postane tako pena, Tako je. a da vidimo kakvi su čvarci, kakvu boju su dobili. Kakav je čvarak, kakvu dobiju boju, još uvijek je. I to je znak, znači da se sada Polako skida mast. Tako je, da. I šta još možemo sad uraditi? Sad polako zavrćemo temperaturu, znači spuštamo temperaturu za jedno 3-4, da kažem kruga, ova niže, da bude manja temperatura i oni se krčkaju i dalje i tope, da ne bi zagoreli, da ne bi bili iz polja pečeni, a unutra onako život, znači da budu jednaki. Čekaj, znači kada se tope čvarci, su potrebne uvek dve osobe ili može jedna sve da radi? Ja kad sam počeo da radim, ja sam sam radio sve ovo. A pošto sad radim ovako za široke narodne mase da svi ljudi vide, onda je potrebno uključiti još jednog čovjeka koji zna da radi ovaj posao ili koji želi da nauči. Danas je jako malo ti koji žele da nauče, nego svi misle da su majstori. Ovaj čovjek nije znao ništa pa je htio da nauči, samo zato i dan danas tu pored mene i radi samo sve ove poslove koje ja radim i podržava me u toj priči. Tako da, hvala Batejoci. Hvala i tebi. To je to. Pogledaj, čista bela, sad kad padne pena, šta dobijamo? Dobijamo čistu, žutu, domaću masu koja kad se ohladi bude bela kao sneg. Pogledaj, kao dukat. To je to. Ovako cenimo, ne puno. Znači moramo da ocenimo a da čvarke ne ostavimo na suvom. Znači, svi koji topite čvarke, morate da znate 3 stvari. To je čvarci da budu jednako isečeni, masnoća naravno da bude sveža, temperatura da bude jaka i stalno da se meša. To je najbolji recept. Vidi šta to viri, pogledaj šta to viri ovdje, vidi ovo. Digni taj komad, Joco. Vidi ovo. Ima jedna pesma. Kad je svinjokolj pa kažu čvarci friški, sve se žute, popili smo 2-3 ljute, zaklali smo svinje naše, se zovemo tamburaše. Tako da ćemo i mi sad ovako. Kao dukat. Njih vraćamo sada unutra, a? Vraćamo ih još da još malo se dobije još malo hrskavosti, malo boje. A sad ćemo dodati još jedan specijalitet u svu tu priču, a to je krompir ucal. I uz ona carska rebra ovaj krompir će biti odličan. Inače, krompir ko voli, krompiri se slažu u sve. Jel nam je krompir gotov, Laki, ili samo meso? Samo meso je gotovo, zato što smo meso mnogo ranije stavili. Krompir mora još malo da bude sa čvarcima, zajedno će biti gotov, a meso moramo da izvedimo. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo rebe. To je gotovo. Ne previše pečeno, a sasvim dovoljno da bi bilo sočno i ukusno. A čvarci, kao što vidiš ovdje, još nisu gotovi, znači još malo im treba.
da bi bili svi jednako rumeniti, da bi bio svaki kao kukica, bukvalno. Evo, priveli smo kraju ovu našu turu čvaraka, skidamo posljednje, da kažem, posljednju mast, još malo masti je ostalo. Vrlo bitno je da ostavite čvarke, samo malo da se ocede. Hvala. Da se ocede i krompiri su nam gotovi, a pogledaj boju čvaraka. Pogledaj te dukate. A vi krompiri. Carsko meso sada. A, to je dobro. I sad začince, muzika. Gotov krompir, Laki. Opa. Da kažu, vrući krompirići. A i čvarci gotovi. Da vidimo tu boju. To je taj ukus. Kad te vrati unazad jedno 30 godina. To je tako. Vrući domaći čvaraka, domaći hleba, krompira domaći, pečenih, pa nema dalje. Laki, reci mi sad što se tiče čvaraka, koji nam je sljedeći postupak? Jel to su gotovi ili imamo nešto još? Vrući moramo da ih osolimo još, to je finish. Soljenje i to je to? To je to. A nema onog ceđenja, ono što sam ja sam to gledao negde. Mi to ne cedimo i mi smo njih već ocedili ovde. Mas se sva skupila dole, oni su od gore suvi, ja ih od gore skupljam, a mas je dole. Znači mora da malo ostane i masti, ne može baš ni da nema. A ovo kad se oladi, to nema masti. Kao vidi, ovdje možeš vidjeti da nema nigde masti uopšte. To je to. Ostaje finiš za naše najbolje domaće čvarke, a to je da bacimo soli, da posolimo da čvarak bude slan, jer čvarak ako nije slan nije ni ukusan. Tako da ne treba žaliti so, pogotovo ako imate kafanu, znači da mogu ljudi bolje popiti, morate posoliti malo naravno čvarke. Čekaj, koliko soli? Otprilike ti to Otprilike ja solim i nikad ne pretjeram sa solim. Jaj, to je to. I šta radimo onda? Prevrćemo ga. Ovdje proći pravi čvarak domaći, kad Laki napravi, to je to. To je taj ukus. Kao zlato suvo. Naravno, danas je čvarak skup kao suvo zlato, pa se prodaje po 1500 dinara po kilogramu. A to je čvarak, koliko truda i rada treba da bi svoj čvarak napravio. To samo znaju proizvođači, tako da svaka čast ima onima koji pravi čvarke i prodaju. Sada sečemo domaćeg leba, mažemo masti leba, pa tek onda čvaraka dajemo. Ovo je još jedan proizvod po kome je Laki prepoznatljiv, a to je domaći hleb, ovaj najveći na svijetu koji pravimo mi sami. Sad ćemo namazati domaće masti, domaći hleba, nalove paprike i soli za mast što je ostalo u lokalu. To nema dalje. Pa ko nije ovo, evo kad je bio mali, taj nije odrastao kao nekad. Samo smo uzeli ovo parče leba, istrčali na ulicu i jeli i družili se svi zajedno. Tad nije bilo ovih mobilnih telefona i ostalih stvari, a smo jeli svi parče leba i masti. To nema kako neko pravo domaće. Ja vidio sam na festivalima, ovako napraviš ljudima i deliš. Tako je. Ovako i da im vratimo detinjstvo, da im nazadim
da se seti kako je to nekad bilo kad su bili na ekskurziji kod babe i dede na raspustu, koji su moji drugari koji su dolazili iz Novog Sada kod mene u Mošorinu, moje rodno mesto, gdje nikad u životu nisu jeli leba i masti. Ja kad sam im dao ovo parče, svi su se zaljubili u to. Sad ćemo da spremimo ono kraljevsko meso, kraljevska carska rebra koja smo ispekli. Sad ćemo da spremimo sa krumpirom i da premožemo sa domaćim belim lukom i peršunom. Znači sve organsko, sve naše domaće, sve autohtona, nema dalje za ručakom. I poslije idemo unutra malo da se družimo, da ručamo uz tamburaše. Kažu da je meso kolesterol, a mi stavljamo beli luk da bude kontra kolesterolu, da snižava kolesterol, tako da beli luk je obavezan u svako mešanje hrane, treba koristiti i naravno beli luk kao nekad, jer mi smo to svi kao deca i kao mali jeli, jer su nas tako naši stari učili, a mi to da prenesemo na neke nove generacije. I još jedna stvar, a to je sve ovo treba preliti sa domaćom mas koju smo istopili. Ne puno, samo malo masti da prelijemo sve ovo što smo spremili. Ne sa uljem, ne s mastom. Sve pečeno, sve pravatno. A nije izgubilo svoju sočnost koja joj daje ukus i miris. To je to, to je taj kvalitet. Ne zovu se to džabeć carska rebra, a nekad samo carevi jeli, a sad možemo i mi to da jedemo. Kažu, deda je uvijek voleo moče. Ludilo. Čist hedonizam. Na početku ovog videa objasnili da ćemo praviti i odati pravi recept za čvarke. Još jedna stvar, a to je što se tiče masti, kako sačuvati mast od ovih naših vrućina i od svega, da je ne stavljate u frižideru zamrzivač, nego da sačuvate mast kao nekad što se mast čuvala, a to je da se mast posoli i da tako da je produžimo rok trajanja, da ne bi se užigla i da ne bi došlo do kvarenja masti i da ne bi bacili mast sutra. Znači dovoljno je da usolite jednu dobru šaku soli na to
i neće se vas pokvariti. Nekad se čuvalo meso, moji baba i deda su čuvali nekad meso u masti, gdje su stavljali, znači kad istope masto u svinje koje su za svinjokoju obradili, to meso koje su spremili, ispekli ga i onda su ga čuvali u masti, iz masti ga vadili i svake nedelje pripremali ručak. A zato je mast morala da bude slana da bi konzervirala i sačuvala meso koje je bilo u samoj masti. Koliko će ovdje biti otprilike kila masti? Ovdje ima 30 litara. Bukvalno smo sad napravili da mast bude zaštićena i da bude bezbedna i da se nikad ne pokvari. I može traje tako, da ne kažem 10 godina, ali neće trajati jer se mast troši. Pogotovo u restoranima u kojima se sprema hrana. Domaćinski. Ovdje je Daren Aslan Šaren. Vidi ovo, evo. Što je taj ukus? Nema razlike, koji god uzmeš isti. Evo, dragi gosti, došli smo do dijela gdje treba i mi da sednemo i da uživamo malo u našim plodovima koje smo spremili za ovaj put. To su naši domaći čvarci sa krompirićima, rebarcima, domaći hleb. Pa ćemo to sad sve da degustiramo, nas dvojica, ja i moj gospodin iz ove kamere, uz salaticu i naravno za kraj ili šlag na tortu dodat ćemo još ovaj jedan kulen moj proizvod koji je ostao od 29. novembra kad sam ga napravio, čuvao sam ga sve do sada, mazio, pazio da ga sačuvam za neku od specijalnih prilika, pa sam odlučio da to bude ova prilika. Sad ćemo da ga iskoristimo za ovu degustaciju, ali pre toga ćemo da se poslužimo s ovim što smo spremali 2,5-3 sata, a to su čvarci rebarca i ovi krompirići koji su vrući. Ja ne mogu Luka više da pričam, ja moram da pređem na Ajmo, slažem se. Mislim da je to najkompletnije sad. Degustaciju, mislim da je to najbolje rješenje. Tako bravo, to prstima i to je najslađe, to je taj rad. Prijatno ti bilo. Bukvalno kao u puter. Meso je mekano kao puter bukvalno kad se seče, znači nož propada kroz samo meso, nema potrebe za nekom silom. Ono se barilo jedno sat i po vremena i posle se zapeklo u toj sopstvenoj majsti. Tako da sad ćemo da uživamo ovim čarima ukusa ovog mesa. Topim s ustima, dovoljno slano, dovoljno masno, dovoljno mekano. Odmah je zamirisao. To je taj rad. Kao flis papir. Da, znači kulen u kati se otvara za posebne prilike, to sam već čuo. Tako je. Pogledaj ovo. I ovim zalogajem želim da se odjavim i da vas sve pozovem u restoran Dženko gdje ćemo se družiti krajem septembra otprilike svakog ponedeljka ovdje gdje ćemo spremati neko novo jelo, gdje ću se ja družiti sa vama i gdje ćemo uživati u sjajnim ukusima fantastičnih proizvoda koje ću ja lično za vas spremati. Ljubim vas puno.